Tako je, veoma inspirativna utakmica za sve nas. Gostujemo šampionu Srbije, Partizanu na svom stadionu, na JNA u večernjem terminu, tako da to je dovoljno motiv za sve nas ovde u klubu mladi igrače, kako za mene, tako i za sve ostale. Tako je, zadnje dva kola imamo dve pobede, što će nas dodatno približiti plasmanu za Evropu. Sakupljamo bodove, ušli smo u neku mini seriju pobeda, što se kaže, i nadam se će tako ostati u nekom narednom periodu. Da, nema tu nekih nepoznanica, naravno da znam i između ostalog igrao sam u Partizanu 2-3 godine, tako da poduše kao mlađi, ali nema nekih tajni između ova dva kluba, ne sastajemo se prvi put.